puno, ali ja ću samo uraditi 5 njih. Znači, gledajte, ovdje ih ima savršeno, ja ću da uzmem moj omiljeni. Evo, vidite kako puca, ako vam ovaj telefon pojučan, vi nemojte uraditi. Jer sad imate ovo, gledajte, vi možete da pucate, ovdje se okrećete i pucate. Evo vidite, pucate. I sada, ja ću da probam da pogodim. Ne, jesam li? Pari. To, pogodio sam. I sada, vi ćete sad da vidite. Kliknuo bio pogrešno dugme. Sada ima sa kamerom. Ne, evo vidite i samo pucate. Tako. I sada imam nešto za vas posebno. Imate slike. I sad, pošto ja nemam toliko puno slika, ja ću da izabrati sliku mene. I sad, ja ću da pucam. Da, može. Evo. Vidite, sad ću ja da pucam mene. Pucam. Ovo je malo neobično, zašto ja pucam mene, ali hajdemo pa pucam. Pucam mi u oko. Bam. Hajde, puškom, pištolju ovaj. Bozaj. Joj, nikako da pogodim ovo oko. La. A ovdje sam ga pogodio. I sad, pošto ja nešto malo žulim, ja ću da uzmem još jedan. Evo, uzet ću ovaj. On mi se svaš sviđa. Sad, čekaj da vam pokažem nešto zabavno. Vidite, gledajte. Se. Sad ću vam pokažem nešto još bolje. Mnogo vas voli sigurno pljačkaše i ove ubice i to. Sad, pošto vi volite njih, koliko nemojte da pišete u komentari šta god vi želite. Sad, shotguns. Gledajte, pošto vi obično volite rat, sad ću da vam pokažem ovim dečacima posebno koji vole rat. Sad ćete da vidite ovo. Mislim, ovo ne mora da bude toliko zabavno, ali sad uzimam opet sliku mene, uzimam sliku mene. Može, ajmo. Ubit ću se. Ja sebe sam ubijam. Zašto ovo radim? Ja radim. Upucao sam se ovako, super. Sada koju, ova je meni omiljena. Gledajte, gledajte kako sam upucao, gledajte ovo. Sad ću vam pokažem nešto smiješno. Gledajte ovo, gledajte. Bam. Da znam, vjerovatno je vama smiješno, ali meni nije. Sada moram nešto da vam pokažem. Ajde bre, Globe Ledo. Mislim, nisi Globe Lives i tableti i sve to, ali ja sam da prašao moj omiljeni. I sad, gledajte, moj omiljeni. Ovaj je moj omiljeni. Sad ću ja da pucam s mojim ovim omiljenim. Vidite, on pada. Čekaj, brati, on pada. Čekajte, vidite. Svi ste vi gotovi. Evo, snujem. Ovih ima milion. Ovaj, može ovaj. Kida, znači kida, ljudi. Kida. Ajde, snajper. Čekajte, ima ovdje jedan jako dobro. Vidite. Bam. Meni se mnogo sviđa. Pa da vam pokažem foru kod snajpera. Gledajte, vi imate sad dedo. Evo ga. Gledajte, sad vi imate ovo kao za snajper. I sad ću ja njega da pogodim pravo u glavu. Bam. Malo da spamim, bam. I vidite, tačno sam opucao tamo da ih hoću. Sad, da vam pokažem, imaju još ovih snajpera. Ali sada, ova aplikacija se zove Kan. Ja ne mogu da je predugo igram. Mislim nešto da igram predugo. I sad, imaju i rakete. Sad kliknite u mogu i ovdje Other Weapons. Kliknite.
Gledajte. Je, pravi požar. Sad ću da vam pokažem još nešto. Evo, ovu pušku sigurno znate. Gledajte samo ovo. Ajde bre.